se reklo, težak je i trnovit put do ostvarenja radničkih prava. Nadamo se da će radnice u Valjevskoj čarapani, kompanije Valis, doći, što se kaže, do zelene grane, ima tu velikih problema. Ali eto, došlo i do tužbi, međusobnih optuživanja. Ipak, kažem, nadamo se da će radnici ovog puta neće izvući deblji kraj, već će, dakle, dobiti sve one prinadležnosti koje im pripadaju ili koje su im po zakonu zapravo i određene. A kakvu vodu pijemo? Hvalimo se da imamo jednu od najčistijih voda u Srbiji, da je voda potpuno bezbedna. Dakle, hoćemo da se hvalimo tim iz prostog razloga što nam stižu informaciju da je to zaista tako. Ali kakva je situacija na terenu? Da li ovo što sam sada rekao i potvrđuju u Zavodu za javno zdravlje Valjevo? Saznaćemo doktora Ljubiše Stevanovića, načelnika Centra za higijenu i humanu ekologiju u Zavodu za javno zdravlje Valjevo. Ljubiša, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdrav za sve naše gledalce. Evo, hajmo, dakle, ono prvo i osnovno krovno pitanje. Kakvu vodu Valjevci piju? Kao i unazad 20-30 godina, pa i više, voda je pod kontrolom i voda je higijenski potpuno bezbedna i ispravna. Imamo sreću i trudimo se da sačuvamo izvorišta koja su nam Bogom dana, to je Paklje i to je reka Gradac, koja u letnjim mesecima ponekad ispomaže sušno vreme i manjak vode na Pakljama, tako da mi imamo bez problema u toku cele godine ispravnu zdravu vodu, radimo redovne mesečne kontrole u toku nedelje i u toku celoga meseca, tako da imamo i u svim sezonama dobru vodu za piće. To je to. A kada su bazeni u pitanju, sećam se, uvek nešto bude i ranije godina, te se pojave neki ekcemi, te ljudi ne vide, imaju probleme sa očima i sa disanim organima i svi su to govorili, to mi je, zato što sam bio na bazenu, to mi je od toga, ali voda na bazenima kada je petnica u pitanju se dnevno kontroliš, je li tako? Pa ne, dnevno radimo, radili smo dva puta, sad radimo jednom nedeljno. Zbog čega je to proređeno, s obzirom da je to preko 2000 ljudi i posjetilaca bilo u nedelju na bazenu? Tu su uglavnom materijalne situacije u pitanju i to je usled takvih uzroka. Međutim, mi za sada imamo, uglavnom kad se krene sa sezonom od 1. juna pa tamo do 1. septembra, u početku je sve to dobro, dugo bude i kasnije može da se nekada dogodi da bude malo odskakanja. Što se tiče uglavnom hemije, to je dobro, što se tiče petnice, ona ima dobro i ispravno postrojenje i nekada malo bakteriološki možda se dogodi da je... do sada nismo imali ove godine, recimo, ali može da se dogodi i dešavalo se i o tome smo obaveštavali prvenstveno i sanitarnu inspekciju i tako dalje. Kako se u smislu pojačane bakteriološke koncentracije, ne znam kako bih to nazvao, interveniše i šta treba tada da se radi? Pretpostavljam da se upozorava i ljudi. Obaveštava se uprava, odmah se sprovode mere, pojačane mere prečišćavanja, recirkulacije, hlorisanja, hlor može da ide duplo više nego u vodi za piće, tako da se to primenjuju se te metode. I za sada nismo imali tih problema. Sad nadam se da će tako i da se nastavi. Imamo dobru saradnju i sa ostalim opštinama, ne samo sa našom ovde, već i sa Mioničkom, Osečanskoj i tako dalje, sa svim opštinama gde se rade kontrole bazena za kupanje. Tu je situacija slična. Nema nekih velikih problema, na Divčibarama takođe, hoteli imaju zatvorene bazene i tako dalje. I sve to, uglavnom mi to sve radimo. Hajde da kako mogu da upotrebim taj eufemizam, da ne kažem nešto, gde je najtanja situacija kada je ispravnost vode u pitanju? Da li su to Divčibare? Najtanja situacija, pa da vam kažem, Divčibare ulaže, vodovod ulaže velike napore da se ta voda što bolje preradi i da se uradi. Međutim, dosta tu ima problema što se tiče same sirove vode, tako da se jedva to uspeva. Uspeva se. I mi imamo gore za sve potrebe komunalne, imamo ispravnu vodu za piće. Međutim, tu nekad može da bude malo nekih odskakanja, tako da uglavnom se to treba da...
da, a poznato je i gradskoj vlasti i svima ostalima da se to reši na jedan način za duže vreme dovođenjem drugih voda. Ima gore dobrih bunara bušenih koji mogu da se isto iskoriste u te svrhe što se tiče... A za sada se koriste dva izvorišta, tako, na Divčibarama. Koliko za vodovod? Koliko se koristi izvorišta? Imamo jezero, imamo akumulaciju. Akumulaciju koja je, ona je čišćena. 12. godine kada je bila suša, ona je to, tako lepo očišćena, sa onaj humus je skinut. A to je bilo pre 10 godina? To je pre 10 godina i to je, opet je to neko vreme koje je prihvatljivo što se toga tiče. To je potpuno očišćeno, sređeno, to su bile čitavi timovi inspekcija i ostalih radnika, vodovod i svi ostali, tako da smo mi to... Ponovo se to napunilo i ponovo se to radi. Međutim, ja se ne bi tu mnogo zadržavao. Imamo za sada, znači ono što je sigurno, imamo tu vodu koja može da se koristi u sve ove komunalne potrebe, pa i za piće, što da ne, ali o tom potom, vidjet ćemo. Da. Evo, pogotovo što se u gradskoj upravi najavljuje i fabrika za prečišćavanje vode, odnosno stanica za prečišćavanje vode na Divčibarama, onda će to svakako biti nesumnjivo dobro i bez nekih većih problema. Ovim, dakle, sušama, ali i kad nije suša u bezvodnim krajima, pre svega mislim na taj Lelički karst, ali da ne pričam samo o tom delu, mnogi su sada, da kažemo, došli do pameti i vide da je dovođenje gradske vode ili, dakle, centralizovano snabdevanje vodom o dugom štapu, pa su rešili i da kopaju sopstvene bunare. Da li su ljudi, pre svega, koji kopaju svoje bunare, na njihovom je što se kaže, ali da li su obavezni da donesu uzorak vode u Zavod za javno zdravlje na kontrolu ili mogu to da rade kako god hoće? Niko nije obavezan, to je njegova voda i on može da je koristi u sve druge svrhe, a ne i za piće. Međutim, ljudi donose i te kako donese i to. I imamo čak toliko poziva da jedva uspevamo da sve sami pokupimo, da sve sami uzorkujemo. Mnogo njih donese vodu, mi im kažemo na koji način to mogu da urade bezbedno i tako. I ima dosta kopanih bunara, ima arteških, odnosno bušenih bunara do 100 i više metara. Ovi bušeni bunari imaju bakteriološki uglavnom dobru vodu, jer je sa velikih dubina. Hemija, uglavnom tu i tamo možemo da kažemo da je u redu, barem kod 50% takvih bunara. Nekada malo odskaču neki minerali, gvožđe hoće da se poveća i tako dalje. Međutim, kopani bunari često imaju bakteriološki neispravnu vodu, ali to nije ništa strašno. To se može da reši lako, samo da je hemija u redu, znači važno je da se uradi jedan i drugi pregled, i bakteriološki i hemijski, i kada je hemijski u redu, onda se uzme sredstvo za hlorisanje vode u apoteci i to radi po uputstvu na 7 dana do 10 dana, tako da čovek može da ima bezbrednu vodu. Nekada nas pitaju, pa dobro, doktore, ja pijem tu vodu, meni nije ništa. Upravo je. On je postao otporan, oni su prokuženi, postali su otporni na to što dobijaju. Međutim, ovaj sam pregled obuhvata nekih 6 tamo stavki koje su obavezne po zakonu, a ne obuhvata mnoge viruse i tako dalje. Zato se preporučuje da se voda hloriše i to redovno mi pišemo i obaveštavamo i objašnjavamo kad nas zovu i tako dalje, tako dalje. Tako da... bitno je da se voda očuva, sanitarno da se zaštiti, znači da se odliju sve one površinske vode, da se dobro uradi zaptivka ona oko samoga bunara, da se ne ulivaju u rasede i tako da vode površinske ili iz nekih zagađivača koji se nalaze tu, ne bi trebalo da se nađe ni jedna poljoprivredna neki objekat koji će... Kao što recimo Farma Junadi ide, ovde se osoka izliva i tako dalje i tako dalje. Pogotovo to. Jeste. E dobro, imate sigurno sa dobru informaciju, pošto vam ljudi donose vodu na analizu, da li je u posljednjih godina učestalo zapravo kopanje bunara ili bušotina? Ili je to na nekom, da kažemo, standardnom nivou? Na standardnom je nivou. Po broju uzoraka rekao bih da ih ima nešto više nego prošlih godina, bar za 10, 15, 20%, ali to je sve normalno i ljudi hoće da pregledaju, pa čak pregledaju i više nego što, češće nego što treba. Znate, oni treba da urade primene mere, pa tek kad primene mere prođe neko vreme, pa da se voda malo stabilizuje,
I da, onda izvrše pregled. Rekao bih samo ovo, zavod radi kontrolu svih vodovoda na okrugu, u svih 6 opština. Tako da mi imamo tu sliku o tome kakva je voda i naravno o svemu što je osjetljivo i potrebno i ozbiljno, što može da ugrozi vodosnabdevanje, obaveštavamo inspekciju, sanitarnu inspekciju pre svega, jer su oni nadležni. Tako da rešavamo te probleme. Uglavnom uspevamo. Ima neki problema koji su malo teže rešivi, ali koji treba da se reše u ovo vreme, pogotovo što se radi o sušnim periodima i gde neki gradovi imaju malo vode, kao što je Lajkovac i kao što je Lazarevac. Lazarevac jeste Beograd, ali je tu nama blizu, tako da mi vrlo često pomažemo da se i u Lazarevcu pomogne sa naše strane što se tiče kontrola raznoraznih, pa i vode za piće. I nadam se da će tu malo da pomogne, da pomogne međuopštinska saradnja što se tiče tih vodosnabdevanja. Znači, nemamo dovoljno vode. Ovo što imamo, imamo. Grad Valjevo ima vode samo zahvaljujući tome što imamo i Gradac. Imamo Paklje koje je zlato, a Gradac je tekako važan koji može da pomogne da se dovede još veća količina vode. Tako da u ovom sušnom periodu treba da štedimo vodu. To važi za svaku godinu, a pogotovo za ovako letnji period kada je sve manje padavina, tako da treba da se što više prištedi ta voda, da se koristi za osnovne potrebe u domaćinstvima ili u proizvodnim firmama, a da se što manje koristi samo za nužne stvari oko kuće. Pročitao sam jedan zanimljiv podatak, samo da napravimo samo sliku, da dočaramo sliku koliko mi vodimo računa o vodi. Rusi, koji imaju vodu u izobilju, tako, koriste, verovali vi ili ne, 12 litara vode u proseku da bi se obrijali. 12 litara vode. Šveđani koriste 250 grama, tako, miligrama, tako, 250 grama, 2,5 deci, a u Srbiji se koristi negde oko 3 do 4 litra vode samo da bi se čovjek obrio. Pa dakle, možemo da vidimo koliko mi zapravo po tome vodimo računa o štednji. Da ne pričamo o tome kako peremo sa ove svoje automobile, kako zalivamo svoje bašte i preterano vi nego što treba, pogotovo u gradu. I to na ovakvoj suši, ako se produži, nadamo se da neće, može svakako dovesti do restrikcija u snabdevanju vode. Kakav je vaš stav o tome? Pa, stav je, rekao sam, treba prištedeti vodu što je moguće više, koristiti samo ono što se kaže u nužne svrhe, pogotovo sad u ovo vreme, i sačuvati što se može više sama izvorišta, pogotovo ako se radi o nekom svom izvorištu koje je kopani bunar ili tako dalje, neki izvor koji tekako može da bude koristan, da se ne zagadi i da se ne ugrozi njegov kvalitet. Da kažemo nekoliko reči i o takozvanim javnim česmama. U naselju u Sreten Dudić, ispod samog Petog Puka, ako tako mi kažem, bila je javna česma, valjda još uvek tamo postoji. Da. Kod treće osnovne škole takođe. Da. Postoji javna česma kod same pećine iza restorana Platani, ali ta česma je potpuno presušila. Kakav je kvalitet tih voda? Znamo da je bilo, da su uvek bile ploče, da voda nije zdrava za piće i tako dalje. Da li se tu nešto situacija upravo na tim javnim izvorištima, na javnim česmama promenila? Pa kad mi kažu da sačuvamo javne česme, treba ih sačuvati, ali one postaju nesiguran izvor vodosnabdevanja. Ne može da se sačuva. Ja sam radio jednu analizu trogodišnju 5 javnih česama u gradu pre jedno 10 godina i da bi utvrdio da li padavine utiču na kvalitet vode. Ne utiču padavine toliko u odnosu na ono što su mi dali iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, već sam odnos prema česmi, da li se oko česme odbacuju tečne štetne materije, odnosno komunalne otpadne vode. Tako da smo imali, recimo, sigurnu vodu na Studencu, na Lipaku,
oni su imali najviše bodova, a da je najmanje bodova imala Česma u Svetena Dudića. Sada imam stabilnu situaciju, Svetena Dudića već 2 godine možda, tako nekako. 4-5 zadnjih analiza, na 2 mjeseca radimo 5 javnih Česama. Mislim, radimo ih često. Stvarno ih radimo da bismo utvrdili, na kraju krajeva ta voda može da se koristi i za druge potrebe, ne za piće. Kada kažem kao tehnička voda, tako? Ja ne volim izraz tehnička, ali to je, jeste taj otprilike takva kontrola, jedna potreba za komunalne osnovne potrebe, oko kuće, kako bi rekao, okućnice. Tako da mi i na divčibarama radimo, ispod hotela Pepe radimo bušeni bunar, koji ima dobru bakteriološki ispravnu vodu, ma nešto malo u hemiji, neki malo problemčića, ali to nije ništa strašno, zdravstveno bez značaja posebnog. I tako da je to ta situacija. Nešto bih rekao o kontroli hrane. To sam upravo hteo da vas pitam, ali hajde kad ste vi već... Kontroli hrane. U stvari, šta je sada goriće pitanje? Sladoledi torte, slatkiši. Da, ono što se koristi naročito, znači iz ovih naših objekata u toku leta, to su najviše sladoledi i slatkiši. Mi smo krenuli sa tom još pre više od mesec dana kontrolom sladoleda i slatkiša, a radimo i sa inspekcijom istovremeno i kontrolu briseva u ovakvim objektima. Nismo imali neispravne uzorke do sada u nekih više od 5, 6, 7 objekata, a imamo preko 10 urađenih sa brisevima. Brisevi mogu da indirektno pokažu na koji način se radi higijenski i priprema taj proizvod, jeste. Tako da mi tu, bude tu nekih problema, bude i neispravnih stvari, ali se to odmah daje, inspektor to lepo po zakonu kazni, i tu stvarno treba da se bude kako se kaže, oprezni, da se dobro radi higijenski ispravno, da je jedna dobra praksa u pitanju. Sada videćemo, nastavićemo dalje, nadam se da nećemo imati nekih posebnih problema što se toga tiče. Mleko, mlečni proizvodi su takođe veoma podložni upravo i hemijskoj neispravnosti, i bakteriološkoj pre svega. Kada uđete u mlečnu halu na Valjevskoj zelenoj pijaci, gde postoje nekoliko klima uređaja, kao da ste ušli u Siemens Martinovu peć, tamo su nesnosne vrućine. Koliko taj proizvod, taj sir, taj beli mrs, taj kajmak, to mleko, mogu da izdrže na tako visokim temperaturama i da li se uopšte kontroliše kvalitet upravo tih proizvoda? Mi imamo privatne proizvođače koji donose te proizvode na pijacu i donose i kod nas, ili odnose i odvoze u van Valjeva i radimo njihovu kontrolu. I ne mogu da rade, da prodaju sir i mlečne proizvode uopšte bez tih kontrola. Moraju da imaju te sertifikate. A ovo što ste rekli, u svakom slučaju treba te proizvode zaštititi hladnim vitrinama koje će obezbediti temperaturu. Kojih nema dovoljno. Kojih nema dovoljno. Ima ih u nekom smislu, ali u svakom slučaju nije to ona temperatura koja je željena. Tako da ja se nadam da mi nećemo imati nekih pritužbi po tim pitanjima što se tiče zdravlja, ali nije tu baš najbolja situacija. Dakle, i ovo leto, kao i sve ostale visoko temperaturne godine, ako mogu da kažem, treba zaista da budemo oprezni i odgovorni prema svega, pre svega i prema onom što nam je od Boga dato, a to jeste dobra i kvalitetna voda. Tako je, tako je. Voda može da bude i tekako faktor bezbednosti hrane. Ona je sama po sebi hrana, ali ona može da pomogne da se obavi dobra higijena hrane, i to je nešto što se i radi. Eto, gospodine Stevanoviću, hvala vam puno na učešću programu. Nadam se da smo malo i ljudi upozorili i malo ih, ajde, da tako kažemo, inficirali da malo povedu više računa o tome što gledamo svaki dan, radimo svaki dan, ali mnogo ne obraćamo pažnju, vode ima u izobilju, pijemo koliko hoćemo, računamo da je zdrava, kao što jeste zdrava, ali ipak oprez nikad nije neodmeren.